Pitanje za Aleksandru. Reci mi, da li tvoje moralo sanje, kako nećeš imati seks u realitiju, zavisi samo od toga da li si sa favoritom u vezi. I reci mi, da li se to isplati za neki bolji glasak. Aleksandra, čula si. Jao, Ivana, šta me je pitala, da li moje moralisanje da neću imati seks u realitiju zavisi od toga da li sam sa favoritom u vezi? Da. Pa da, zavisi. I da li se isplati? Evo, isplati se. Sada ćemo na kraju realitija da li se isplati. Da. Evo, isplati se, vidjet ćemo na kraju realitija da li se isplatilo. Ljudi, tiše, molim vas. Najbitnije od svega mi je da sam eto imala seks sa favoritom u zadruzi. Eto, to mi je najbitnije. A što te pitala to tako? Možda je čudno što ti do sad si bila zaljubljena dosta puta, a tek si sa Dejanom pristala da imaš seksualni odnos. Pa, Ivana, da se razumemo, moja prva, da kažemo, neka normalna i ozbiljna veza i prvi neki odnos gde me je neki muškarac ispoštovao onako maksimalno je sa Dejanom. Mislim, prosto izbližili smo se i ja ovakav odnos nisam imala ni sa kim u kući. Ja sam sa Janjušem družila 3 meseca, ne znam, s Filipom se poljubila, 15 dana bili u vezi i tako ali dalje. Ali nije, tako Boga dalje. Mi, ti, Filip, ste trajali drama, ti si ga jurila i da se svetiš i za Janjuša si u 5. sezoni rekla da ti je rak rana ovde. Da. Nije upoznala i kulo mene. Eto, svi mi imamo prošlost, ja sam megalodon. Šta su ovde sve pričali, pa se njima ne napominje ništa, nego se večito meni nešto napominje, neko budalasanje. Ivana, ja mislim da sam ja dovoljno sazrela i da sada znam šta je, da kažemo, prvi put sam u životu osetila šta je prava ljubav, šta je kada te muškarac poštuje, kada ti muškarac napravi nekada i da pojedeš nešto i kada ti muškarac nekada iskuva kafu. I kad ti ne da guaranu, imate 12-7 dana pred kraj. Dobro, nema veze. Sad imamo 20-30. I kada je tu i kada te boli stomak i kad ti je loše i da ti donese lek i tako dalje i tako dalje, ja to nikada iskreno pre Dejana nisam osetila, jer pričam realno, nisam imala takve odnose. Muškarci pored mene koji su bili blago rečeno drvoseče. Eto, tako da ću kažem. Znači, Filip car je drvoseč. Pa dobro, taj tip muškarca. Da, da, jasno. Ne petljam njega, ne računam njega. Nije da si pogrešila. Tako da ne računam ni Filipa, ni Janjuša, onaj naš poljubac, ni bilo šta. To je sve nešto, kada pogledam sada ove glave, bez veze. Okej. Tako da, normalno da ću imati intimne odnose sa svojim momkom. Okay. Prosto 5 meseci smo zajedno i ne znam šta je tu čudno. A to, da li je favorit ili nije, prvo da ti kažem, u tom trenutku kada smo mi ušli u vezu, ja sam ušla mjesec i po dana pre toga, vrlo dobro znam da tada nije bio favorit, ako ćemo realno. Dobro. I ovo što priča Marijana, da sam ja tada rekla za Dejana da je favorit, ne, tada nije bio favorit, tada je bio najgori. Okay. Tako da vam kažem. Hvala, idemo dalje, odmah ima mnogo pitanja. Pretres nedelje s Erminom.